ga u živac, razbesneo se, kupaću te u blatu, bit ću ti noćna mora. Osman Karić zapretio Ivi Grgurić, teške reči su pale. Nakon što je Iva Grgurić u intervjuu za domaće medije žestoko oplela po bivšem dečku Stefanu Kariću i tom prilikom žestoko potkačila i njegovu sadašnju devojku Jovanu Ljubisavljević, oglasio se njegov otac Osman. Iva je, naime, Stefana nazvala saksijom i istakla da mu opada popularnost, ali i sumnja u njegovu ljubav sa Jovanom Misicom. On je sada velika nula, opala mu je popularnost i od atraktivnog dečka za kojim su ludele žene došao je do samog proseka. Koliko znam, Stefanu i Jovani cvetala je veza, a šta se u međuvremenu desilo, to ne znam. Zar nikome nije čudno što je u reality ušao bez nje? Tu mora da nešto neštima. On se za svaku devojku baš veže, tako da sam odmah znala da tu nešto ne ide kako treba. Mislim da on nije srećen u toj vezi, da je ušao u reality jer napolju ima probleme, istakla je ona, između ostalog, za Srpski telegraf. Tim povodom oglasio se Osman Karić. Iako je ranije obećao da se po pitanju nesuđene snaje neće oglašavati, na njeno novo izlaganje nije mogao da ostane imun. Iva Grgurić? Ko to beše? A da sad se setih, ona je bila u trećoj sezoni Zadruge. Divna devojka koja je ušla u reality sa tužnom i potresnom pričom koja je mnoge gledaoce ostavila neme pored malih ekrana. Mnogi su se poistovetili, plakali nad tužnom sudbinom jedne mlade devojčice. Da, sećam se kada je rođenu majku krivila kako je ona terala i maltene podvodila starijem imućnom čiki koji je finansirao, kupovao paštete, čajne kobasice i raznorazne prerađevine, u svom stilu, započeo je Osman, a potom nastavio, da, to je ona devojka koja je ispratila sve Instagrame učesnika. Realitija, pa i mene kao oca jednog od učesnika Stefana Karića sa kojim je kasnije i ušla u vezu koja je trajala nepunih 15 minuta. Kada mu je i sama rekla da njena emocija prema njemu ne prelazi 5%, otkačio je naravno istog sekunda. Iva tada ostade sama, al, se seti na šta ju je terala mama. Tražila je novu žrtvu, pa u Filipu Đukiću utehu našla. Bila u fejk vezi, dok Filip joj koku čence pezi. U Beogradu je tražila spas, a lagala Filipa i sve nas. Uradila par tretmana, sad ne poznaje više je ni mama. U Dubaji često svraća, vole Ivu i Arapi braća. Bez posla Iva osta, pa reče sebi, sad je dosta. Pozvala je portal hitno, da do slave dođe i Stefana će da gazi, nije joj bitno. Ali Stefan ima tatu koji Ivu kupaće u blatu, bit će njena noćna mora, stvarno Iva nije fora, sama si to tražila. Bazen mi je zauzet, ali imam dva lavora. Dođi do mene, pa ćemo se snaći, ako treba iz kaveza papagaja ću izmaći. Kavez nije od zlata, jer mala mi je plata. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.